Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu, znači danas ćemo igrati Food 17 prekopani. Šuti bajno. Tu sam ja ću prvi otvarat. Ja prvi otvaram, samo gledajte ovo misli. Još potvara. Komu je? Ništa. Kao žuk, šta? A, Boateng! O, Boateng! Boateng. I dobio si Longa, dobio si na Pagading. Sad ja... To ćemo od 10 pekova. Ili bolji sam. A moć se ne gleda. Koja je ono moja bila? Neću ba. 1-0 za mene. 1-0 za Jospaj. I... Akabongu 78. Dobar. 78, sad će meni non-rare. Non-rare. Jedan. Sad ja prvi. Mrš. Sad sam ja ljudi otvorio. To je moj. Ovo je moj, brate. Moj. To je moj. Moj, briga me. Sad je tebe moj. A dobro, ali ja ću uvijek sad dobiti non-rare. Znači niko nije dobio dalje 1-1, otvorit ćemo još 5-6 pekova. Evo ovo je Marin otvorio. Da. Oh my god! Oh my god! Oh my god! What the fuck, koja je to igra? 86 kompani! Jebem te glupa. Ajmo, sad. Evo, kraf Aj, daj. 2-1 za Varina. Leno! 86 satima! Ima tu i Di 84. Evo, ne smiješ gledat. Lubuj. Messi! 3-1 za mene. 3-1, jebem ti. Ajmo. Jebem ti njega, ja mislim godin. Znači 83. On je dobio... Jebem ti. 80. Još samo jednu partiju, aj. I pa iza ove, opet se igra. 4-1 me uvodi par. Bruno, To je 83. mrš. Aj sad ti. Otvori. 83 znači. Viš. Jebem te čupava. 5-1, znači moja je prva partija. A ko je onaj čupavi? Neki, ne znam nije. Ajmo. No, ne, joj. Sada nije ba ko je, ajmo. 79, To... Koliko je za tebe? 79. Sad drugu rundu igramo. Ti s prvu rundu kad igra. Ja sam mislio ovo da može ovaj. 1-0. Znači 1-0 u drugoj partiji. I... Messi! O, Di Maria! 87 nocino! Te glupa. Evo ljudi, sad ja preuzimam mobitel. Sad će biti u mojim rukama. Ne! Ne ugasni, Jesam, ovo je sad ja ti je namjerno gost. To je ko dobro. Jebem te glupa. 80. Znači što otvarate u mojim rukama. Dobre. Ne znam što nije. Ja sam mislio Vidal, jebem ti Hernandeza. Koliko je? 80. 1-1. Da, 1 više. 2-1. 2-1 u drugoj partiji. Sad sam ja ovo otvorio. I... To bože, ko je ovo? Neki prlanginac, šta je ovo? 80. Jorgo Move, boom! Jebem te mutava. 80? Ja. Isto? Ja. 2-1 još. Gačića si dobija! Aj.
Loše. Aj, Danilo, ja mislim Marcelo. Ja, Marcelo je LB. Znači 80... Dante. Dobro. 80. 80 ja. 2-1 još ostaje. Znači Marin se otvara hukt. Brr. Eto ti. 80! Ja sam 9. Biš. Daj, dobro. Fuj. Bufo! Da sam najbolji igrač. 3-1. Oh my goodness! Gdje Buffon? 3-1. Jen ti majku. Baš nema 80. Nie. To je dobro govorili. 81, da. 81, daj, konj. Još je 3-1. Da, otvore brzo. Bam, Ništa. bum. 82! Arta, ništa. Sergio Busquets se dobija vjeto. Koja najbolja. Oh my god. Oh my god. 4-1. Vrskaljko. Vrsaljko, evo Marin je ovo otvorio. Ovo je loše. Joj! 79. Otvorio sam ga glavu u nju. Nis. Ne. Jesi li za 5-1? 5-1. 1-1. Znači 1-1 je u partijama i ova zadnja partija do 5. Aj do 3, aj. Do 5. Do 3. Aj dobro, do 3. Ko je ovo? Aj, Gardin. Oj, Adriano, šta je to? Ja bo to demonetira doma. Loše. To, dobio sam. 9-1-0. Baš tamo. Evo sad ja otvaram nju, moram držati ovo u mojim rukama. I glavom. ...83. Daj sad, ja moram namakati sa te strigati sa mesa. Jack. 1-1. Evo, nosam ljudi. No sam ga je otvorio. Ja velim ti nos. Koliki je rezultat? 1-1. Ajde, nek ti bude. Vidi ti ovo. On čupao cijeli ništa. Koliko je sad 2-1 za te? Tvoj 82, moj 82. Nije bolno, sada ako ja budem više im dajem tek 2-1. I 2-1. 80. 2-1, ajde. Ima je bio 80 sad. 79 je Ja. to. Sad ja otvaram. Evo ljudi, zadnji put. Ja. 80. Fabijan. 2-1. Hoćemo li 3-1? 3, 4, sretno! Otvoraj. Ja. 80 je bio moj, koliko je tvoj? 80. Hajde, Još Marin. nije gotovo sa mene. Brzo, drag. Rer je. Rer. Ja, to nije. 82 punkte. Oj, ja nikad završit ovo da nekoga najbolje postavlja. 2-2. Hoće li ovo biti njegova pobjeda moja? Ovo će se raditi. Biš. Aj! 82. Aj, fuck! Nosan moram. Evo te. Informa. Please, nemoj više biti. 82, da nikad završi. Još niko. Jebem, mater. Ajde. Sad nije informa. Ne. 80.
70 ljudi, nosom, ili glavom, ili usta, Brada. ili majica. Ajde majica, otvori se. Neće majica, oću, Da, nema. licem. Evo licem sam otvorio, ako ful. 79 ima.